Druga Mojsijeva, glava 32. A narod videvši gde Mojsije za dugo ne silazi s gore, skupi se narod pred Arona i rekoše mu: Hajde, načini nam bogove koji će ići pred nama, jer tome Mojsiju koji nas izvede iz zemlje Misirske ne znamo šta bi. A Aron im reče: Poskidajte zlatne oboce što su u ušima žena vaših, sinova vaših i kćeri vaših i donesite mi. I poskida sav narod zlatne oboce što im bijahu u ušima i donesoše Aronu. A on, uzev iz ruku njihovih, sali u kalup i načini tele saliveno. I rekoše: Ovo su bogovi tvoji, Izraelju, koji te izvedoše iz zemlje Misirske. A kad to vide Aron, načini oltar pred njim i povika Aron i reče: Sutra je praznik Gospodnji. I sutradan ustavši rano prinesoše žrtve paljenice i žrtve zahvalne i poseda narod te jedoše i piše, a posle ustaše da se igraju. A Gospod reče Mojsiju: Idi, siđi jer se pokvari tvoj narod koji si izveo iz zemlje Misirske. Brzo zađoše s puta koji sam im zapovedio. Načiniše sebi tele liveno i pokloniše mu se i prinesoše mu žrtvu i rekoše: Ovo su bogovi tvoji, Izraelju, koji te izvedoše iz zemlje Misirske. Još reče Gospod Mojsiju: Pogledah narod ovaj i eto je narod tvrda vrata. I sada pusti me da se raspali gnjev moj na njih i da ih istrebim, ali od tebe ću načiniti narod velik. A Mojsije se zamoli Gospodu Bogu svojemu i reče: Zašto se, Gospode, raspaljuje gnjev tvoj na narod tvoj, koji si izveo iz zemlje Misirske silom velikom i rukom krepkom? Zašto da govore Misirci i reku: Na zlo ih izvede da ih pobije po planinama i da ih istrebi sa zemlje? Povrati se od gnjeva svojega i požali narod svoj od zla. Opomeni se Avrama, Isaka i Izraelja, sluga svojih, kojima si se sobom zakleo i obrekao im: Umnožit ću seme vaše kao zvezde na nebu, i zemlju ovu za koju govorih, svu ću dati semenu vašemu da je njihova do veka. I ražali se Gospodu učiniti zlo narodu svojemu, koje reče: Tada se vrati Mojsije i siđe s gore sa 2 ploče svedočanstva rukama svojim, i ploče behu pisane s obe strane, otud i odovud pisane. I behu ploče delo Božije i pismo beše pismo Božije, urezano na pločama. A Isus čuvši viku u narodu, kad vikahu, reče Mojsiju: Vika ubojna u okolu. A on reče: Nije to vika kako viču koji su jači, niti je vika kako viču koji su slabiji, nego čujem viku onih koji pevaju. I kad dođe blizu okola, ugleda tele i igre, te se razgnjevi Mojsije i baci iz ruku svojih ploče i razbi ih pod gorom. Pa uze tele koje bijahu načinili i spali ga ognjem, i satrga u prah i prosu ga po vodi i zapoji sinove Izraeljeve. I reče Mojsije Aronu: Šta ti je učinio ovaj narod te ga uvali u toliki greh? A Aron mu reče: Nemoj se gnjeviti, Gospodaru, ti znaš ovaj narod da je brz na zlo, jer rekoše mi: Načini nam bogove koji će ići pred nama, jer tome Mojsiju koji nas izvede iz zemlje Misirske ne znamo šta bi. A ja im rekoh: Ko ima zlata neka ga skida sa sebe, i dadoše mi, a ja ga bacih u vatru i izađe to tele. A Mojsije, videći narod go, jer ga ogoli Aron na sramotu pred protivnicima njegovim, stade Mojsije na vrata od okola i reče: K meni ko je Gospodnji. I skupiše se pred njega svi sinovi Levijevi. I reče im: Ovako kaže Gospod Bog Izraeljev: Pripašite svaki svoj mač uz bedro svoje, pa prođite tamo jamo po okolu od vrata do vrata, i pobijte svaki brata svojega i prijatelja svojega i bližnjega svojega. I učiniše sinovi Levijevi po zapovesti Mojsijevoj, i pogibe naroda u onaj dan do 3.000 ljudi. Jer Mojsije reče: Posvetite danas ruke svoje Gospodu, svak na sinu svom i na bratu svom, da bi vam dao danas blagoslov. A sutradan reče Mojsije narodu: Vi ljuto sagrešiste. Zato sada idem gore ka Gospodu, da bih ga umolio da vam oprosti greh. I vrati se Mojsije ka Gospodu i reče: Molim ti se, narod ovaj ljuto sagreši, načinivši sebi bogove od zlata, ali oprosti im greh. Ako li nećeš, izbriši mi iz knjige svoje koju si napisao. A Gospod reče Mojsiju: Ko mi je zgrešio,
onoga ću izbrisati iz knjige svoje. A sada idi, vodi taj narod kuda sam ti kazao. Evo moji će anđeo ići pred tobom, a kad ih pohodim, pohodit ću na njima greh njihov. I Gospod bi narod zato što načiniše tele koje sali Aron.